šta misliš ti ko je uzeo olovku, ali niko nije znao. Vršnjačko nasilje u životu jednog deteta može biti nepremostiva prepreka ukoliko se nikome ne obrati za pomoć i zato su sadržaji koji se bave ovom temom od velikog značaja. Predstava Naka, super baka, upravo radi na podsticanju empatije kroz humorističke situacije iz realnog života koji uče najmlađe kako da se snađu u najrazličitijim prilikama. Čovek je uvek bio svađalica i vodio ljubav. Mislim, to je uvek bilo. Sad imamo društvene mreže, to je ono, ja sam baka, dakle, ja vidim koja je razlika u tome što ti možeš na daljinu da budeš preko društvenih mreža nevidljiv i da prevariš dete. To je opasno. Deci ovakvi sadržaji naročito prijaju jer kroz dramske igrarije uče veoma važne stvari o životu. Naučila sam kako se lepo ponašamo i da se lepo družimo. Kaži mi, jel se u društvu vi ponekad svađate, kako ti to onda rešiš? Jeste, svađamo se, obično rešavamo rečima i uvek se pomirimo i eto. Da li tako kod vas u školi? Da li se sve lepo dogovorate ili nekad ima i neke svađe male? Pa ima i svađa, ali s pomoć učiteljice nekako sve lakše rešimo. Naučili smo da trebamo da izbegavamo svaku vrstu nasilja. Neka deca trebaju da nauče o pravilima ponašanja i kako treba da se ponaša na ulici, na pijacama ili bilo gde. Svidalo mi se najviše to zato što nas u svojoj ovoj predstavi uče kako sve može da se reši bez nasilja. Nada Blam u svoju unuku uspeva da prati sve probleme sa kojima se mladi susreću i zato roditelje poziva da budu izuzetno oprezni. Oni moraju da nauče nekada gde su granice, gde su rampe, dokle mogu da idu, dokle dalje više ne mogu da idu. Tako da neko mora da ih tome nauči, prosto to smo mi učili kroz dečija pozorišta i tako. Sad ovo je predstava koja naravno interaktivna, je edukativna i zanimljiva u tome što oni nauče šta treba raditi u određenim situacijama. Ko vršnjake bije i ne da im mira, od straha se krije, taj baš hrabar nije, samo se folira. Moto je ove predstave koji deci šalje jasnu poruku o tome kako prepoznati nasilnika. Kućne ljubimce.